Johnny Test! Za akciju uvek ispravanje na se. Kosa mu je poput vatre najbržije. Pokus nije kunica strma u igri čest. Ovo je dan koji živi Johnny Test. Prbljivo psa sa sobom vodi svog. U šolju kafe bude lica prijatnog. Dok mama radi tata čuva čistu svest. Glasom bum, prati dum. To je Johnny Test. Blin, blin, kad si tata i agenti. Ekstremisti, mesečari i prostobavi. Majmun, igračke, pozni par za sve. Tako živi on, uvek tera po svom. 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 Napravi svoje čudovište. Šta to radiš? Čekam paket, trebam u večnost. Prošla su tek 4 dana. Znam, je li bilo neko nevreme ili šta? A šta si naručio ovog puta? Najbolju stvar do sada. Naručio sam set Napravi svoje čudovište sa poličine stripa. Zamisli šta sve možemo da uradimo sa svojim čudovištem. Biće kao u filmovima. U filmovima sam gledao kako čudovište uništava grad i jede ljude. Ali ovo je naše čudovište. Istrenirat ćemo ga da bude dobro. Znaš da si u zabludi, jel da? Ne, već pun nade. To je velika razlika. O, ali svaki put kad si naručio nešto nije radilo. Sećaš se seta posadi svoje šumsko drvo? Kakva ispala? Treba da naraste 100 metara. Piše za najbolje rezultate sačekati 2000 godina. Sada će da bude drugačije. Paket za Johnny'a testa. Volim to da radim. Evo, serum za promenu ponašanja je spreman. Pa, šta ćemo sa ovim viškom? Bila bi šteta da pustimo da propadnu defektni mikrobi i otrovne ćelije. To, samo moj set Napravi svoje čudovište. Sjajno. Samo stavite kapsulu u vodu i gledajte kako čudovište raste pred vama. Johnny, pre no što nastaviš, samo da ti kažem da su ove nove igračke totalno smeće. Ovo čudovište će da bude samo jeftina pena i kad ne bude poraslo, žalit ćeš se kako je to obična ispala, ja ću morati da slušam kako cmeju triša, to nije fair! Pesimista si, znaš to? Ne, realan sam. To je velika razlika. Gle, izleže se! 3, 2, 1... E, kakva ispala? Ništa više od jeftine pene u obliku čudovišta. Ovo je skoro poslednji put da nasedam na ovo smeće. Pokušao sam da ti kažem, ali... Čekaj! Živ je! O, ovo nije dobro. Zdravo, druškane! Pogledaj ovo! Već je prerastao svoju kuću. Tako si sladak. Jesi, ali nećeš moći da se spuštaš ni s toboga, niti da kampuješ ako si tako sićušan. Što više vode, čudovište je veće. Kupanje! Da, treba će ti ime, čudovište moje. Da vidimo. Gvargon? Skipi? Gamaroid! Sviđa ti se gamaroid? Onda si gamaroid! A sada je vreme da napravim veće čudovište. Sjajno, ali nedovoljno. I kad je Johnny spustio kapsulu u vodu, čudovište je oživelo. To je trebalo da bude glupa igračka. Kako to naučno objašnjavate? Lako. Johnny je stavio igračku u otpad naše nove formule za promenu ponašanja. Koju je trebalo da popije? Vi ste lude!
ne, radoznale. To je velika razlika. Primetio si neke čudne stvari kod čudovišta? Kao vatreni pogled, dodatne organe ili nekontrolisanu potrebu da uništi grad? Se, ne može da uništi grad sve dok je malen. A Johnny ga nije stavljao u nešto što je veće od obične čaše. To je gamaroid! Topovsko đule! O-o! Videli ste to topovsko đule u bazenu? Zar gamaroid nije sjajan? Gamaroid? Šališ se, jel da? Šta ste uradili? Povredili ste mu osjećanja. Osjećanja? Johnny, gledao si filmove. Čudovišta imaju jedino osjećanja za uništavanje i spaljivanje. Grešiš. Gledaj, gamaroid sluša kao dobar ljubimac. Hvataj, druže, hvataj. Hej, Johnny! Izgleda da si pokvasio pantalone. Opet! Idem da se prezvučem. Ne, gamaroide, nemoj. On se samo igra. Spusti ga, Gami. U redu. Dobro smo. Šta je Gamiju? Malo je nasilan ili šta već? Da, to je naša greška. Šta ste uradile? Napravile smo serum za ponašanje koji smanjuje agresivnost. Da, i onda? Potopio si gamaroida u ostatak seruma koji ga očigledno čini nasilnim. Pogotovo kad je besan. A, šta? Znaš, ako nađe put do okeana, ne znamo koliko može da naraste. I pored svih tih loših supstanci koje su u njemu, ne znamo šta je sve u stanju da uradi. A mogu ja da vam kažem tačno šta će da uradi? Uradit će ono što svi vaši eksperimenti rade, uništit će grad, jer ste svi vi ludi! Ne, već avanturisti. To je velika razlika. A rekao si da moj set za pravljenje čudovišta neće da uspe. Treba da zaustavimo tu stvar! A ta stvar ima ime, da znate. Gamaroid! Ne možemo da ga uništimo, on je dobar. Bar mislim. Pokušaj da ga usporiš, a mi idemo u laboratoriju po serum za promenu ponašanja. To će da poništi loše ponašanje i sprečit će ga da dospe do okeana. Požurite, spasimo ga pre nego... Halo. Aha, aha, dobro. Čudovište napada grad! Uhvatimo čudovište, momci, kao u filmovima! Čudovište! Odmah ću se iseliti iz ovog grada. To nije ništa. Kod nas čudovišta su duplo veća i bacaju lasere iz očiju. Nije loše ni ovo. Oh, gamaroide, polako, druže, kuda si pošao? U zaklon, momci, ovo je vojna operacija. Oborit ćemo to čudovište kao u filmovima. On je moje čudovište. Ne možete da ga uništite, verujte mi, ne bi ni muvu povredio. Ali ove avione možda ipak... Dobro smo! Šta si ono rekao? Rekao je da će gamaroid, ako dospe do okeana, porasti tako veliki da može da uništi celu planetu! Sačekat ćemo moje sestre. Biće on opet dobar i sladak. Vidi, Johnny, ne želimo da ti povredimo čudovište, ali ako raste, bit će ili on ili mi. Na moju komandu spremni... Nišani! Čekajte! Donela smo serum koji će da umiri čudovište! Koliko puta da vam kažem da se zove gamaroid? Samo treba da ga bocnemo ovom ogromnom iglom. Ali on je predaleko i preblizu okeana. Nećemo ga pogoditi odavde. Molim vas, spasite ga! O, nemoguć si, Johnny! Daj mi tu iglu! Ako ovo ne uspe, napuštam svoj posao! Spremni! Nišani! Uspeće, zar ne? Nemamo pojma! Pali! Pogodak! I to baš dobar!
Ovo će da umanje gamaroide na originalnu veličinu, jel da? O, nimalo. Ali će da bude mnogo pitomiji. Šta ćemo da radimo s čudovištem od 15 metara? Čekamo vas, gosanroide. Gami, studiju želi da zna da li ćeš da izvedeš svečanu igru za nas. Pristao je, da, sjajno, volimo te, zdravo. A, sad snimaš svoj prvi film i najveća si zvezda na planeti. Bukvalno. Izvini, snimamo. Ova porodica je potpuno luda, znate to, jel da? Ne, mi smo. Da, ludi smo. Ko je Johnny? Smrdiš! Jel to tuna, jer više liči na pečenu povraćku? Povuci prst! Dosta! Neću više da pričam sa tobom! U redu, deco, vreme je za zajedničke projekte, a ja vam biram partnere! Naš prvi tim čine Ceca i Johnny! Šta? Nemoj slučajno da se žališ, Johnny! Stavljam te sa Cecom, jer ti treba petica ili ideš u specijalno odeljenje, gospođi Jabukić! Mislite na gnjilo Jabukićku? Ko zna koliko je 4 plus 1? 41? Samo zašrafi ovo u svoj sto dok ne zvoni. Ne mogu tamo! A ne mogu ni sa Cecom. Prvo jer je ona šašava, a drugo zakleo sam se da neću da pričam sa njom. E pa, uradit ćeš tako, jer prvo, ja sam učitelj, a drugo, ja sam učitelj! $8.31. Au, ovo je ozbiljno. Treba da radim sa Cecom i dobijem staru ocenu ili me prebacuju najgore odeljenje. Dobro, u čemu je problem? Pomislio sam kako Ceca miriše na čisto, pa sam je rekao da se osjeća, a ona me klepila. U redu, nisi dodao na čisto. Treba da kažeš osjećaš se na čisto. Rekle ste mi da devojčice vole iskrenost, pa sam je rekao da joj sendvič liči na povraćku. Pa sam je natrao da mi povuče prst i upuvao se. Bilo je smešno. Smešno dečacima, a ne devojčicama. Pa šta da radim? Treba da radim sa njom i dobijem sjajnu ocenu. Dopustio je da te omiriše, pa će saznati da je prihvataš. Hej, kod mene to pali. Problem je što ste ti i Ceca inkompatibilne ličnosti. Inkopati, šta reče? To znači da je Ceca veoma vredna devojčica, a ti si lenj. Pa sutra idi u školu i potrudi se mnogo, mnogo da ne budeš lenj. O, vidi ko nam se pojavio. Okej, evo ga naš projekat. Napravit ćemo model velike piramide od recikliranih flaša i prekrit ćemo ga tonom cveća. Evo što ja mislim. Samo sam rekao da je projekat sa piramidom loš izbor. I upotrebio si baš te reči. Ne, koristio sam mnogo gore. O, Johnny, čujem da ćeš možda uskoro u naš razred. Evo, spremila sam neke zavrtanje za tebe. A ja imam čekiće za tebe. Dajte mi novu ličnost. Neko da se svidi, Ceci, daj se svidi. Johnny, ljudska ličnost se zasniva na mnogo čemu. Pa niko zaista ne zna šta je to. Može biti do genetike ili možda na sociološkoj osnovi. Bla, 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 bla. Samo neka budem fin i drag da mogu da dobijem peticu i da ne idem u ono odeljenje. Imamo pravu stvar. Wow, čekajte! Znam da je Johnny malo čaknut, ali ne smete da se zezate s njegovom ličnošću! Par obrata u kretaču ličnosti može da učini Johnny manje čaknutim, a većim ljubiteljem kafe poput tebe. Pa, valjda par obrata ja neće škoditi. Nova ličnosti, evo me! Sad, da izdvojimo DNK spiralu i stavimo ju u glavni pogon. A sad, da okrenemo i snažnije povežemo Johnnyjevo dobro genetičko nasleđe. Pozdrav, sestrice i divni psu. Ha? Porodica Test ima dosta otmenog u svom nasleđu. Hoćeš li danas da pomažeš ili opet da zezeš? Prvo da se izvinim za svoje ranije ponašanje i da, Ceco, rado ću da učestvujem u ovom projektu sa tobom. O, u redu, Johnny, ko se sad postideo. Hajde da dobijemo tu peticu. Odlično!
odlučio sam da ne čekam da dođeš u naše odeljenje, pa ću sada da ti održim lekcije iz Čekića. Oh, hvala ti, Bađo. Baš lepo tebe što ćeš da mi pokažeš svoju veštinu sa tupim alatkama. Sad si me postideo. Treba da razmislim. Odlično! Hej, kako je bilo u školi? Baš dobro. I hoću da se zahvalim sestrama na pomoći. I donesi mi moju kafu sa dve kocke šećera bez pene. Volimo novu Džonijevu ličnost! Ej, Bondo! Večera! A-o! Šta ste uradile? Dali smo Džoniju novu ličnost. Rekao sam bez DNK eksperimenata u kući! O, molim te, ne ljutite se na njih, mama i tata, ja sam kriv. Pospremit ću sto i sklonit ću sudove, pa da mi pripišete kaznu. Sviđa mi se, mnogo mi se sviđa. I meni, ali ne može. Upravu si. Treba nam onaj naš stari dečak, a ne ovaj ovde. Evo malo čaja da vas opusti. I hvala na predivnom obroku. Tata, tvoj rolac sa mesom je odličan. Učinit ću to. Ali ću sigurno da mrzim sebe ujutru. U laboratoriju da vratite Džonija. Nema mapu Džonijeve DNK. Kažeš da nemamo Džonija? Ne. John i njegova DNK su unutra. Samo ne znamo ko je Johnny. Pošto je mnogo pokušaja i grešaka u nauci, idemo na srećnu sedmicu! Johnny, kaži nešto! Izgleda da imamo i nasljeđe nekih ninđi. Lepo je bilo, Ninja Johnny. Nazad u lepu mašinu. Pa, kako ide? Neke male teškoće. Naprimer? Sve vas prezirem. Imaš li neke austrijske gene s tvoje strane? Da. Hola! Španci su sa moje strane. Mama, igraj sa mnom sada. Da imamo malo više vremena, našli bismo pravu mapu ličnosti. I dole! Jo, pa ovaj Johnny bi se klonio nevolja, ali na posao! Ole! Još cveća! Sjajno, Johnny, ali projekat je za sutra. Ovo cveće je za tebe. Šta te spopalo danas? Što može da bude loše kad si ti tako dobra? Poljubi me. Šta? Grozno. Treba da radimo. Priznaj, Ceco, baš si za mene. Ti si kao Kleopatra, a ja sam kralj kog je volela. Ona misli da može da me porazi. Daj mi moj kilt. Jer o test još nije završio. A, promenila ti se ličnost kad si udario glavu. Gajde! Mrzim gajde! Tražiš gužvu, zar ne? Opa! Hej, hej, u pomoć! U pomoć! U pomoć! Hoću svoj konobac nazad! Piramida? O, to je original. Jesu li vulkan sa dimom i soda tornado boci već poradati? Isisat ću ti krv, ali te je projekat već dosta isisao. Dosta! Gubi se iz mog života, Johnny Test. Prihvatit ću jedinicu samo da odeš zauvek u najgore odeljenje. I dalje tražim Johnijevu DNK mapu. A ponestaje nam vremena. Zašto? Ko je sad Johnny? A, pas. Devojke? Evo Johnny, hvati kosku, hvata je. Rekli smo da želimo normalnog Johnnya do večere. Pa šta se dešava? Da, ne možemo da nađemo originalni DNK. Ponovo mu ispisujemo genetski kod prateći porodično stablo. I procenjujemo obrasce ponašanja i da li je imao traume kao beba. Skočio na bodlju za uvrtu kad je imao 2 godine i bio je izboden. Sad smo sve unjele, balansirale... Gde bih mogo da nađem čufte sa sosom? Previše švedskih čufti. Hoću da se vratim do večere ili ste svi u nevolji? Velikoj nevolji. Previše mene. Javorov sirup i hokej. Skloni kanadjanina. Tako mi se mnogo vrti sada. Johnny! Ti si moj mali dečko, jel da? Previše me jako grliš.
I jel to smrdi rolac sa mesom ili đubrivo? Da, vratio se. Lepo je da smo opet porodica. Ali je loše da budem ja sutra, jer će ceca da me šutne u najgore odeljenje, jer i dalje ne razumem devojčice. Devojke, pomozite mu jer ih ni ja ne razumem. Ceco, Johnny je skroz nezreo, ali to je normalno za dečake. Možda napravite kompromis pa uradite projekat zajedno koji će da iskaže tvoj obsesivni perfekcionizam i Johnnyjevu nemarnost. Dobro. U sarkofazima su Egipćani sahranjivali plemiće u nadi da će im se duh vratiti. Oh. A gde je Johnny? Trebalo je da ti pomaže, ali nije. Pa će da ide u odeljenje jabukićke. U redu, oboje ste dobili petice. Odlično! Ha, ha, ha.